Olimpijada u Riju je bila, prošla, srpski sportisti su postigli izvanredne rezultate, a jedan od onih koji je zavredio našu pažnju jeste Milan Trajković, inače rodom iz Surdulice, ali je nastupao za reprezentaciju Kipra. To nas je eto, iznadilo da smo ga uspeli da sretnemo upravo u našem gradu i zamolili za malo razgovora. Evo, Milane, dobrodošao u svoj rodni kraj. Hvala, dobro se našao. Evo, znači, krećemo od samog početka, od najvrućije teme koja nas je zaokupljala skoro mesec dana, to su olimpijske igre u Rio de Janeiro. Ti si nastupao za reprezentaciju Kipra, kao što smo već rekli, i kako je to izgledalo iz tvog ugla, iz onih detalja koje si mogao da sam zapaziš i kao učesnika i kao takmičar? Pa dobro, kao što svi znamo, san sportiste je da jednog dana stigne do olimpijske igre. I ja čim sam počeo da treniram, imao sam taj san, radio naporno na to i stigao do Rija. Pa evo da kažemo i to, sa koliko godina si je počeo da treniraš i zašto baš atletika, a nije neki drugi sport, recimo fudbal, košarka, odbojka, rukomet ili tako dalje? Pa ja sam krenuo s fudbal, ali u školi smo imali neka školska takmičenja i moj profesor me izabrao da budem u ekipu i baš da trčim 110 metara s preponama. Tako sam krenuo, ostao u tom sportu i evo. Kad si ti otišao? Sa koliko godina si otišao na Kipar? Sa 9 godina, 2001. godine smo otišli. I da li su te podržali tvoja majka, sestre? Pa jest, naravno, bez podrške svojih nema uspeha. Mislim, daj mi baš snagu i da nastavim da radim to. A kako su reagovali u školi? Jesu ti dozvoljavali odsustvo? Pa jesu, mislim, to je bilo i imali smo treninzi svako jutro i nisam, 2-3 sata sam pauzirao u škole i trenirao. Znači, opravdavali su ti časove, s obzirom da je sport u pitanju. Da, da. Tako. A tvoji utisci sa olimpijade, jesi li zadovoljan svojim učešćem u finalnoj trci? Pa, jesam, mada moglo je bolje na kraju, ali moj cilj nije bio baš finale, ali stigao sam do finala i posle sam bilo šta se desi, mislim, bio sam zadovoljan na kraju. Da li si se družio sa našim reprezentativcima, mada znamo da svaka reprezentacija imala svoj neki blok po hotelima, da li si se sretao sa njima, da li si upoznao nekoga od njih i tako dalje? Pa jesam, mislim, znam skoro sve sportiste što se bave atletikom, imam i prijatelja što igra vaterpolo, Stefan Mitrović, s njega sam se družio u selu, a inače znam dosta sportista Srbije. Sveukupni utisak, da li je to jeste u svakom slučaju najveća sportska manifestacija na svetu, je li bilo vremena da se ne prošeta malo, da se vidi još nešto, osim onih sportske borilišta? Pa nije, ja sam trčao skoro do zadnji dan kad sam trebao da krenem nazad na Kipar i bilo je samo takmičenje i to. Reci nam, veliku medijsku pažnju je privukao onaj tvoj gest dobre volje kada si skinuo svoju trenerku i zbog kiše koja je padala ogrnuo tu devojku koja je bila pored tebe. Pa da, to je, mislim, ispalo slučajno i nisam ni ja očekivao da će dobije toliku pažnju medija, ali sve je to okej, mislim. Tako se u ostalom i vaspitan, da. Tako su naši ljudi odavde, dakle, koji odu u inostranstvo, uvek nekako zavređuju pažnju svojim gestovima dobre volje i svojim ponašanjima, je li tako? Pa, baš je to tako. Reci mi, da li se i tvoje sestre bave sportom? Ne, samo ja. Kako ide škola? Jesi li... Ja sam završio fakultet, završio multimedija i grafički dizajn. Mislim, nema veze sa sportom, ali završio to i možda ću nekad da se bavim.
Znači, za sada si isključivo atletičar? Da, da, da. Tako. Da li imaš sve uslove za normalne treninge? Imam, da, imamo baš uslove na Kipra, imamo i baš nam pomažu oko pripremama i to idemo zimi dva meseca, na primjer Južna Afrika i pripreme i baš dobijamo podršku i od države i od sve. Tu se podrazumeva i ona finansijska podrška, je li tako? Pa da, naravno. Kakve uslove se dobija? Da li su to sasvim zadovoljavajući uslovi za ono što tebi treba ili možda može da dođe u obzir još neki sponsor, neki donator koji bi još više pomogao? Pa mislim, dosta nam pomažu, ali znači imam i svog sponzora i bilo koji drugi sponsor može da se nađe, to je super, mislim. A inače je okej da se živi kao profesionalni sportista na Kipru. Kako devojke gledaju na tebe, ovako kao, postao si popularan u svakom slučaju? Pa dobro, jesam. Eto, znači da ne diramo tu temu, ipak je to malo zanimljivije, jeste. Eto, znači, da vidimo još šta je to interesantno, šta bi moglo da se kaže o tebi kao čoveku, šta ti je hobi, recimo? Pa, mislim, nemam baš vremena, slobodnog vremena zbog treninga, ali... Koliko treniraš dnevno? Da li svakog dana i koliko sati? Pa svakog dana treniram, po dva treninga dana. Pre i popodne? Da, da, ali to je tri dana po jedan trening, tri dana po dva i jedan je slobodan dan, nedelja. Znači, ipak ima vremena i za taj. A taj dan kome posvećuješ? Šta radiš? Da li odmaraš ili... Porodici. Porodica. Da. Ipak je porodica kod Srba, naročito svetinja. Da, jesu. I tako i treba da bude. Kako tvoje sestre? Dobro. Studira jedna u Beogradu, jedna radi dole na Kipru. A majka radi. Da. Znamo je i odavde, Daniela, inače je bila medicinska sestra u zdravstvenom centru u Surdulici. Da. I od tudi je i znam. Normalno, ona je i bila ta koja mi je rekla da dolaziš, eto, sticajem okolnosti da smo se sreli i konačno da napravimo malo razgovora sa tobom. Planovi su vezani za naredni period, a to je uglavnom atletika, je li tako, i bavljenje ovom kraljicom sportova. Da, da, već imam planove za sledeću godinu. To je svetsko prvenstvo u Londonu i Evropsko prvenstvo dvoransko u Beogradu. Inače, učesnik si i mnogih i evropskih i svetskih prvenstva, čak i one, kako je oni popularno zovu atletičari, mislim, Dijamantske lige. Pa da, bio sam, moja prva Dijamantska liga, moj prvi poziv za Dijamantsku ligu je stigao posle finala olimpijskih igara i baš sam zadovoljan da mogu da se takmičim na toliko velikom nivou. Radujem se i nadam se još poziva za Dijamantsku ligu. Sljedeća olimpijada? Pa dobro, četiri godine, baš dug period, ali ja gledam sljedeću godinu, uvek sljedeću godinu i... Da, znači, kratkoročni programi su u pitanju. Pa, da. Svaka naredna godina je izazov za sebe. Jeste. Tako. A neka samo posluži zdravlje, eto tebe ponovo na olimpijadi. Da li si nekada razmišljao o tome da nastupaš za Srbiju? Pa dobro, nisam. Kao mlad sam otišao tamo, dobio priliku i mislim, ne znam uopšte kako se to radi, mislim da može da se dobije poziv, ali nisam razmišljao o tome. Dakle, bilo je ponuda naših atletskih klubova da dođeš, da se baviš još kao veoma mlade, pre odlaska za Kipar, ili tako? Ali... Ne, nije bilo pre odlaska. Ja nisam se bavio atletikom to vreme, ali ne, nisam imao neke ponude, ne bi dao. Dakle, nećemo oko toga. Kažeš i sam da si bio učesnik evropske i svetske prvenstava. Imaš li neki zapaženi rezultat?
Pa, do sad ne, ovo sedmo mesto na olimpijadi je moj najveći uspeh. Bio sam peti u Evropi, u Amsterdamu ove iste godine. I to, ranije sam na univerzijadi bio stigao do šestog mesta. Tako. Pa to su opet značajni rezultati, s obzirom da si i veoma mlada, ali i da je konkurencija veoma jaka, žestoka, praktično. Da, da. Koliko još ostaješ u Srbiji? Još dva dana sam. Eto, dakle, imat ćemo prilike, nadam se da se i družimo van ovog snimanja i van protokolarnih stvari. Zaslužio si odmor posle svega. Pozdravit ćeš svoje prijatelje, svoje najbliže, normalno, kad budeš otišao, da. A mi te želimo puno i zdravlja, sreće, normalno, jer bavite se sportom, podrazumeva da čovjek ima i sreću, ali u svakom slučaju da ti želimo najblistavije trenutke u sportu, a tako isto i u životu i na poslu. Hvala na pozivu. Vidimo se u Beogradu 2017. Eto, tako je protekao ovaj naš razgovor sa, još jednom kažemo, Milanom Trajkovićem iz Surdulice, koji je bio prvi atletičar, prvi sportista iz ovog našeg kraja koji je nastupao na olimpijadi bilo koje godine, ovog puta na olimpijskim igrama u Rio de Janeiro.